Channel Neste switched. malé, pelo que usar tão louco. Pode não ser gamer. Vá-se Ah, chuva, ui, eu... macho, toste Vanichu. Vanichu. Para, ti. Siebo ti nekad? Da. Kog siebo? Tele? Vas će u vatanu. Mačku. A? Mačku, kad sam bio mali, ozbiljno. A šta sam imao tamo? Ne znam, nije, pošto. Tao kod babe, neku malu mačku. Ono mi se Hrvatski. mnogo. A malo sam. Si oljušti od kurca. Nisam počeo da... Počeo da nešto se gušio, ne da se bilo. I ja Da buzio si da buši. crkla, jel crkla? Pa nije, a počeo se gušio, rekao da pustim da ne crkne, poslije ću ja da najdem. A tamo u staru kuću uvati mi. Daddy, sine. Ne znam, Počeo meni vas nešto. da si peder, vrat. Počeo nešto što malo da se ovako brr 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 te pusti, evo što ako zna hoći da. Znači jebo si, ja? Pa, jes. Mačku. Pa šta, ajde, to je isto. Na mačku uža pička. A, pa to lepo. Sto maže na levo. Pa to nije bilo mačka, to je bilo mače, jebote. Nije jebo volio si, 3 meseca. Jebo si mače, da će još se pička nije razvila, ti si jebo. Pa nije bilo i 3 meseca. Pa cepaj dok je ne ide, dok ne može mačak da je napadne neki. Pa da, evo što će i post kurva neki. Otelio je od kurac. A ne, pa šta ima na pesca, ovo ja sam bio mali isto, naš, bio mi mali stojan. Mogu je da se zavuče di hoćeš. A sad kao porasta, a? I čuj ga njegne. Čudo se ti i Vasić niste pojavali. Kogu je to rekao? Pa Vasić kaže, si ga napadao nešto. Pa ja ga napadam reći jednom na kurac. Jeba. Treba malo da mu ispravim kit. Čmo ne da. Znači, peder si postoje grniti familiju, ja. Pa, zavisi kao koja situacija. A nema veze, dao bi ga ja tebi da ga ti meni izduvaš. Pa eto može, kako budem došao u... tamo u Smederevu. Loš znači, mi nema da te... Klempa. Loš mi nema da te otelim od kuraca. E, najbitni ste, ajde bez. A šta najbitni smo, brate, ja te pitam si jebo ti kaš jebo si mačku. Pa jesam. Ja, pa samo ja to ono pitam, brate, pa šta ovde smo si muškarci, jebo te bok. Jebo li ribicu iz akvarijuma. Nisam, on mačku sam otelio, šta hoćeš? Pa ja ovo možda pričam, kada to bilo kad sam imao. Kaj je mačka sam otelio. Pa ja ti lepo kažem. Si ti jebao mačku ili ona jebala tebe? I ja mačku. Pa to nije mačka, pa je to bilo mače. Pa dobro. 3 meseca. Ti zgrebala kuraca kanđa. Lije, vezo se mi za drvo. Vezo, kako mi se glavu onako zaguši i vežem za neko drvce to bilo. Neka šljiva osušena, ja. Bila nisam. Ja sam samo da šljiva nogi i ovaj da punim. Pa čekaj, si za tvoj tuki rekao da je šljiva osušena. Ne, ne bre. Pa nisi me razumeo, ja sam je vezao za osušenu šljivu. Zašto je osušenu? I onda tu sam je jednom samo čap i zvala me baba da dođem kući. Ne ručaš večer. Pa da, ali nisi imao da odtanim više, pošto ono što se mrda u stomak.
Šta počelo nešto? Da se mrda. Kome bre, njoj? Mački. Šta? Da nije dobila? Ne znam, je bote, da. O, brate, ovo nije dobro, kuda će da se teli od... A stvarno se je bumačio? Oplodio, oplodio si. A, pa bio sam mali, majmune. A sad si kao varasa. Da će... A idi u kurac. Znači, bato, jebo mačku, jebem ti familiju a tebi. A majmo ne, još imao sam 6 godina, jebo te. A da si ti si zajebo i natako Vasića slučajno. Nisam. Možda vas si zbog toga ostao mali. Ali... Nije ne ustao da vidim da li guštar ima kurac, pa nisam našao. Okay. Pazi mu ime na tim spiku, jebo sam mačku. Ja ne krijem, a bio sam mali.